Da, vidite ovaj naslov. Dakle, neka je komšijina krava živa i zdrava. To je ono što kažemo, onu čuvenu izreku koju treba da promenimo. Ovo jeste knjiga Mirjane Stojadinović, a stoji još u samom podnaslovu ili prikazu Čuda su moguća. Gledala sam čuda, doživljavala sam čuda, ja sam čudo, ti si čudo, dragi prijatelju, čuda se ne dešavaju, čuda se stvaraju. E, hajde malo da stvaramo čuda i hajde da naučimo još u ovom segmentu nešto više o lepoti života i stvaranja lepih trenutaka. Dobrodošli. Bolje vas našla. Knjiga, dakle, već živi izvestan period svoj život. Koliko je proteklo od njenog Godinu izdavanja? i po dana. Godinu i po dana. Za ovih godinu i po dana, ljudi koji su pročitali knjigu, što vam kažu? Hvala. Divno. Znate, valjda je to nekako bio i neki osnovni moj zadatak da dam nešto što će drugima da znači. Ja kažem, toliko je to moćna reč i toliko možda ponekad pomislim malo više i bagatelišemo se tim. Zapravo ne znamo koliko je značajno da budemo zahvalni u životu. Nekako sam to kroz svoj nekakav put i razvoj shvatila da je zapravo suština promene i početak svake promene da najpre budemo zahvalni. Da. Vi ste se dugo, kako da kažem, borili, jel, sa određenim situacijama životnim i izborili danas da budete ovde gde ste. Tako je. Jeste li uspeli na kraju, kako to kaže filozofija, da budete zahvalni na svemu tome? Kako ne? Možda je odatle sve i počelo. Jer znate, sve je pitanje fokusa u našem životu. Znači ono gde dajemo svoju pažnju, tu ide i naša energija i zapravo to i dobijemo u životu. Malo pre ste rekli nešto interesantno, vi ste se dugo borili. Da, i u onom trenutku kad sam odlučila da prihvatim svoj život i da prihvatim sve ono što mi je negde dato kroz život kao nekakav blagoslov i da to bude nekakva moja polazna tačka da menjam pre svega sebe, a ne više svoje okruženje, stvari su počele drastično da se menjaju. Znači, prestala sam da se borim, počela sam da prihvatam i da idem korak po korak napred kroz život. Kako je koncipirana knjiga? Je li ovo svedočenje o vašim saznanjima ili i vašem životu, ili ovo neka vrsta vodiča da nam svima bude bolje ili pak jedno i drugo? Dobro pitanje, a eto dali ste i odgovor. Jeste jedno i drugo. Znači upravo ono što negde ljudi koji su knjigu pročitali, mnogi je čitaju i danas po nekoliko puta, ovo daju kao povratne informacije. Da to i jeste snaga te moje knjige, jeste u tome da sva ta teorija o kojoj pričamo, sve ono negde što na kraju znamo, znamo svi koliko je popularan i lični razvoj i coaching danas je pre svega potreban, nekako sam ja uspela da to stavim u praksu. Da sve to što sam čitala, da sve to što je bila nekakva teorija koja je dolazila do mene, ovo stavim i upotrebim na način da mi služi, da kreiram jedan potpuno drugačiji život. Tako da sam ja u svojoj knjizi dala neke svoje primere i neko svoje iskustvo i duboko verujem da je iskustvo mnogo snažnije nego bilo kakva teorija danas i prosto tim svojim primerom pokazala ljudima da se puno toga može u životu. Da pomenemo, dakle, i učenje Luize Hay i, dakle, negde bazirano na svemu onome što pišete, odnosno, dakle, vaše reči se baziraju na tom učenju, ali da pomenemo i, dakle, u ovom razgovoru kao zaključak i našu osudu nas samih. Dakle, često smo sebi najteže i najveće sudije, najteže sebi opraštamo određene stvari koje možda i nisu za neku vrstu krivice. Vi posebno želite nekako da istaknete i ističete taj moment borbe, ponovo da kažemo. Pa znate kako, ajmo da tu borbu odmah zamenimo sa prihvatanjem. Sve nekako polazi odatle, a ovo ste jako dobro primetili i negde, to je upravo ona odgovornost o kojoj smo vi i ja malo se onako pripisivali. Šta kažemo? Da smo mi zapravo kreatori sobstvene stvarnosti, da jesmo odgovorni za sve ono što se nama događa danas u životu. I šta to zapravo znači? Da smo dovoljno moćni da pravimo izbore. Odgovorno zapravo znači moć da biram, ja mogu da biram. Bog nam je danas dao kao živim bićima te dve kvalitete, znači slobodu izbora i um. Žalosno je što najčešće zaboravimo upravo na te dve stvari. Znači, uvek u životu možeš da biraš i na taj način jesi kreator svoje sobstvene stvarnosti. Ne odgovara ti šef sa kojim radiš, oprosti koga je odabrao. Pa to su okolnosti u redu,
ali ti sada znaš da ti to odgovara, da ti možeš da menjaš upravo tako. I da nekako, samo da poentiramo, dakle da budemo blaži prema sebi, da ne osuđujemo sebe za neke greške iz prošlosti, ako se mogu nazvati greškama, upravo da tako. Ne mislimo da smo mi krivi za sve. Ja duboko verujem da ne postoje greške, nego da postoje samo učenja i samo naše povratne informacije i da to što nam se dogodilo, a nije nas dovelo do željenih rezultata, može da bude samo naš podsticaj i način da znamo da to nije pravi put i da nađemo neki drugačiji put. I tako da se vratimo i na onu osudu, tako smo skloni, Balkanci naročito, da krivimo kako druge, tako i sebe. Poenta u stvari jeste da nađemo način da prihvatimo sebi, da opraštamo za ono što mislimo da smo negde, da je potrebno da osudimo sebe. Tako da. Hvala puno, Mirjana. Dakle, evo je naša topla preporuka. Ukoliko vam se ovaj razgovor dopao, verujem da da i da su vas nekako, kako mi to volimo kažemo, zagolicala pitanja. Jel? I ovi odgovori, svakako, dakle, knjiga je za vas. Neka je komšina krava živa i zdrava, pa da nekako ovaj naučimo da poštujemo tuđe uspehe i da poštujemo sve ono što drugi rade, ali pre svega da poštujemo sebe.